Gospodine Demče, dobar dan, naravno, došao sam u vašu kuću. Da vam kažem da ovo će biti, ja sam mnogo razgovarao sa mnogim ljudima, poznatim, nepoznatim. Ovo će za mene biti jedan poseban razgovor. Ja sam juče bio kod vas i vi ste za mene, upotrebit ću jedan izraz koji će kasnije kroz razgovor ljudima da bude jasan. Vi ste za mene čudotvorac. Prejaka reč. Ja imam svog ličnog kardiologa. Imam lekara endokrinologa. Imam psihijatra. Imam otorinolaringologa. Dakle, ja poštujem medicinu u granicama, u relacijama onim koje poštuju svi oni koji su nešto učili od škole, pa su ih tako učili. Međutim, sve ono što sam čuo vama ovih dana, ja sam juče sa mojom ćerkom došao ovde da tražim od vas pomoć. Vi ste zabeležili zbog čega, šta, tako da ćemo od danas da se vežemo životno s obzirom na to da eto, ja se nadam da ćete mi pomoći da bude mirniji, da me stresovi ne razbijaju i tako dalje, da ne otvaram moju dijagnozu. Ono što sam o vama čuo, ja sam sinoć, dok ste mi otvarali ove vaše sveske, video mnogo toga. Video sam, ja sam rekao štete što knjigu ne štampate. Evo, ajde da otvorimo. Vi ste tako pedantni da, evo, ja ću sada pokažem ovu knjigu. Šta pišete u ovoj knjizi? U ovoj knjizi pišem biljke koje ja koristim, preko 200 biljaka, sve po svojstva biljaka, lekovita svojstva biljaka, drogam abecedara, tako da ne bi to, i hvala Bogu to koristim, stalno čitam, tako ja sam dosta edukovan u te oblasti, ali i dalje. To je knjiga o biljkama. O biljkama. Da. A ova druga... Isto je to. Da, a gde je ono? Gde je ono o organima? Da. To. Ovo je... Ovo je literatura o anatomiji ljudskog organizma. Ja ću sad da dođem ovako i vi mi samo nekoliko pokažete. Da. Ja se dugo bavim ovom... Da. Šta piše ovde? Osnovno, ovi postulati. Da. Da. Evo. Ja se dugo bavim u ovom, preko 60 godina imam... Šta ovde piše? Disajnih organa. Bolesti disajnih organa. Razne probleme, tako da. Da. To je sve iz anatomije ljudskog organizma. To ste vi sve pisali? Ja sam pisao iz literature. Medicinske časopise, literaturu, tako dalje. Sledeće imam, skoro imam za svaku oblast, jer u početku... Za svaki značajan organ? Da. Reumatska oboljenja, razne probleme, reumatska, sve to. I tako dalje. Dobro, to sam hteo da pokažem da oni koji nas gledaju znaju na koji način i koliko ozbiljno pristupate ovom poslu. E sad, morat ću vas pitam ono što obično novinari pitaju. Kad je ovo počelo? Ovo je počelo, prvi početci su, je li tako, to još 62. godine. Kad sam bio u srednjoj školi, je tako otvoreno se, bile dobrih časopisa, tako to, ne znajući da imam gen od prababu, da mi je bilo to, a bio sam nežno zdravio, ja sam za sebe to smatrao, to nisam mislio da ću ja da izletim u zakup. Da. Ali vremenom se to proučavao literaturu, tako me vuklo. Posle, pre 35 godina sam saznao da mi je prababa bila travarka. I ta gen, ja sam mislio, ta gen i to. I hvala Bogu, od tada, evo 25 godina sam u javnosti po celu Srbiju, za mnoga teško bolenja, pored kancera, za
astmu, alergijske oboljenja, medicina je tu slabija. Nema te rezultate. Citostatici, ova hemoterapije i zračenje. Naša literatura, fitoterapija, opovrgava to. Citostatici su jake otrovi koji hrane. Toksini su hrana za patogene mikroorganizme i za kancer. A oni hrane, međutim. Ali smatraju da su halapljive, drčnije i će predu i će se otru, dok nije naš. Fitoterapija, biljke, čist organizam, ubiju to. To je Bog stvorio, nisam ja. Ja sam se ponaučio, Bog mi je dao tu darbu, da je tako da to, hvala Bogu. Ja savjesno se borim s to, evo, preko 60 godina, je tako, evo 25-6 godina, ja nisam odmah izletao, je tako, kao pije iz gnezdo, nego 20, kad sam otišao već u penziju, evo 25-6 godina sam u javnosti. Rezultati me drže 25-6 godina. Za kancer, za to, teška obolenja, za psorijazu, evo. Nabrojite mi, ljudi koji slušaju, ovo nije, da se razumemo, vi ja smo se videli juče prvi put. Tako da, ja sam upoznao jednog neobičnog čoveka i želio sam da ljudi znaju za vas. Mnogo je muka, mnogo problema, mnogo bolesti. I zašto da ne pokušamo da pomognemo ljudima? Samo je to cilj, ništa drugo. Nastavite, koje sve organe ste vi proučili i imate ih, da tako kažem, u rukama? Da. Evo primere radi. Medicina kaže da je napredovala, a efekti gde su? Napredovali su okrećene sve prostorije, klinike, tono, snadbene sa aparaturom najsavremenom, a efekti ih nema. Efekti su merilo napretka, a ne ta aparatura. Ta aparatura je napredak je elektronike ili to, medicinke ili to, u tom smislu. A sve nema zdrav čovek, sve bolesnija populacija, smrtnost skroz povećana i to je napredak. Oni kad drže predavanje, kad su sami, sve je napredak. Da li to znači da vi osporavate medicinu? Šta uzimate od medicine, a šta je tu u vašoj glavi? Hvala Bogu, ja tamam posla. Oni, ja ne znam više od njih. Jeste, ja, ako ne znam anatomiju ljudskog organizma, ako ne znam funkcije pojedinih organa, žlezdi i tako, kako će vam se pomognu? Ja, sad sigurno ne znam kao lekar. Ali lekari su malo, nisu oni sve krivi, farmacija je tu dosta zaslužna za te probleme. Meni je potrebna od lekara, od medicine, dijagnoza dobra, tačna, da tako to imaš noge koje su tačna dijagnoza i hvala Bogu, one su stručne za hirurgiju. To je stručno, se otvori trbuh, to nije te tako. Ali su efektivno mali. Terapija mora preventiva, a preventiva ne može sa slek, sa tableta, sa konzervansi i ove antibiotike, nego sa biljaka. Evo, mnoge bolesti se sad medicina ta proučava, neke retke bolesti. Sve su to, te bolesti nastale od zloupotrebe lekova. Farmaceutski lekovi se trpu, ne izbacuje organizam, nego trpu, oštećuju jetru, bubrezu, sve to. Dok fitoterapija samo uzima koje su dobre, ono što ne treba izbaciti, čišćenje organizma. Zbog nečistoće sve su bolesti. Znate šta dovodi u nedoumicu? Sad mi, čerka, ja, moji, otvaramo te, ne znam, suplementi na bazi bilja, na bazi bilja i tako dalje. E, a kod vas je to u onom smislu čisto, što ste to rukom brali, imate ovde napravljen jedan odnos prema svim organima i vi tačno znate koje biljke šta mogu da pomognu, na koji način da pomognu, da dozirate to, jer u tome razlika. Jeste, da.
Prvo, ja non stop radim, kaže, posao, ako ti ne čini zadovoljstvo, nema od toga ništa. Taj gen me juri i dan danas. Ja non stop čitam, jako znam, ali mene duhovne hrana. Hvala Bogu. Kad dobijem povratne informacije, da sam pomogao leukemije ili melanomije, bilo koje teške, a medicina umire od leukemije, umire od melanoma, primjer to. Evo rak prostate, 5-10 godina pije lekove, ove farmaceutske, i na kraj kateter ili operacija. Da skidem kateter i ono je medicina, ovo nije. Ljudi jedno vreme nisu verovali vama, ali sinoć ste mi rekli da ima dosta lekara, ajde da ne otvaramo priču, iz kliničkog centra iz Niša i tako dalje, koji se javljaju u Asenu. Da, evo iz Leskovac jedna zvala, kaže, imate li post-covid, sad su veliki problemi i to mnogo ima bolesnih od kandidu. I ona kaže, imate li od kandidu, kaže, da preporučujem, kaže, nema medicina, ne može kandidu, farmacija, kandidu, ne može ni jednu infekciju, šerihiju, ne može ništa, salmonel, ovo, klepsijelu, kolstridiju, nema ništa. Ešerihija koli. Ešerihija koli ne može. Ko je to? Koja je razlika između farmaceutskog antibiotika i fitoterapije? 1000000%. Farmaceutski antibiotik uništava crevnu floru i dobre i loše ove bakterije. 70-80% imunni mehanizam u crevnu floru. A oni uništava. Znači, još više sobara, tako, otvara vrata za još patogena. Dok naš fitoterapija, to je Bog stvorio, ja nisam stvorio, ja ne kažem da sam ja sa to. To je samo, i Bog mi je dao tu darbu. Naprimjer, Escherichia coli je saprofit, dobra bakterija u crevnoj flori, koja omogućava luči neke vitamine tako da. One farmaceutski antibiotik ubije u crevnu floru, ubije loše do. Dok ako se vani nađe ne može. Koja je to svrha? Dok naš fitoterapija i fitoterapija antibiotik crevnu floru jača, samo probira ko neprijatelja odbija. A znači ne ubija ovu Escherichia coli u crevnoj flori, pošto je dobro. Ali ako je patogen, ubija. Asene, Escherichia coli je relativno, da tako kažem, u odnosu na neke teške, na kancere i drugo, ipak nešto što je... Međutim, vi ste imali uspeh u opakim bolestima. Da. Evo, u vezi kancera. U našu literaturu kaže štete da neko umre od rak probavnih organa, debelog creva i žuzac. To su velike odgovori, ali tako, pozitivni to. I hvala Bogu za to. Da li je operisao, ne operisao. Bolje da nije operisao, nego je operisao to, stavili one torbe i to. Vi ste mi sinoć pričali da ste imali uspeha kad je rak prostate u pitanju. Ispričajte mi kratko o tome. Za rak prostate, evo imam po 20 godina, jedan drugi 20 godina sa rak prostate, ali je kod mene bito. Jedan 15 godina, primjer je tako, po Srbiju da ne govorim. To je si to. Evo, dok rak prostate daje mnogo metastaze, ali sa citostatice... Operišete jedno... Da. I zađu dva. Tumor bešite, to se obnavlja. Ljudi umiraju. Jedan put, dva put, tri skidaju i na kraj izbaci mehur, stavi ove plastike i gotovo. Ali tu su infekcije, to posle izvesno vreme, gotovo. Ja to imam slučajeve pod Srbiju gde i bez operacije, ne samo to, sve u redu. A šta je bilo sa onim, izvinite, šta je bilo sa onim što je trebao odjede na operaciju, a vi ste mu dali terapiju? Da. I kad je doktor pogledao? Primere radi. Za rak kostiju. Jer to su metastaze, tako. Da. Primere su drugi, tako i to.
primer. Primer kod tog čovjeka je primjer bio rak, tumor beške. Ali je zalečio 15 godina živeo. Ali on je bio sklon ka to, ko je sklon mora da slabu tačku da pospešuje. On to nije. I pre 5 godine, kričemo malo to, ono, rak ode kod lekara, tamo, snimao tamo, rak kostiju pršljenova. Zakazali operaciju za 3 mjeseca. On me pita, pošto mu on to kaže, Askebe, imaš li nešto za kičmu, rak, tumor, tako rak. Zakazali me za 3 mjeseca, pa nešto da pijem do dekta opet si on, da pijem. Čeka da ide na operaciju. Da. Rekao ima, napravim ja tu, a ove moje preparate imaju za 2 mjeseca, tako to. On 2 mjeseca pije to, no, i kad došlo vreme na operaciju, to je u Niš bilo, tamo, kad je zakazano tamo, snimo to, nema. Sve u redu. Biljka je sila, Bog je sila. Ajmo još neke organe. Šta je srce, kad racionalno neko ima infarkt ili neke te... Ima dalje. Primjer radi. Većinom ljudi, a pored srca, a ja ne smem ništa, to lekar samo se truje. Evo, sad novih farmaceutskih preparata. Pročitajte svak, 60 cm upustvo. 60 cm. Samo za jednu primjere radi, kaže, aritmija, a 100 nus pojave. Bubrezi, jetra, žlezdi. Da. Jer to je greška je, ja možda greš to, ali kažem, greška je što se farmaceutski preparati zovu lekovi. Oni ne leče, nek samo ublažava to, a to je samo prikriva, a ne to. Dok naši farmaceutska idu u početka, je tako to, i unište, čim se uništi uzrok, simptom nestaje. Tako, vi gađate uzrok, a ne posledicu. Uzrok, to. Posledica malo zataješ, a uzrok i dalje rovar. Ja pretpostavljam da ću imati određene probleme, da sam doveo čoveka koji negira medicinu i tako dalje, ali mene interesuje život, interesuju me ljudi i zbog toga sam vam došao na noge da sa vama razgovaram. Za kraj ću imati jedan predlog da vam dam. Ajmo, dakle, za srce ste rekli, zna se šta sve prateće može da bude, bubrezi, debelo crevo, Leukemija. Imamo uslova, ljudi umrli, umiraju od leukemije. Evo za pankreas. Pratim ja i literaturu i ove lekare, jer tako izjave njihove kad kaže, za pankreas je vlada već epidemija za pankreas. Ranije je bilo mnogo malo, sad se počeo. I nema to. Hvala Bogu, prirodi ima slučaje, rak pankreas je slezio. Vi ste mi juče rezultati me drže 25 godina. Tako je, to sam upravo počeo. Vi ste mi juče rekli i tu ste me pogodili pravo u srce. Isti smo. Istina i samo istina. Samo istina. E, i da dobijate povratne informacije, to je najvažnije. Asene, bolje mi je, dobro sam. To je za vas pobeda. Ja sam video lice kako vam se ozari. Slučaj za psorijazu. Psorijazu to mažu, medicina to maže. Psorijaza je autoimuno bolenje koje, problemi su unutrašnji. E sad nije dokazano, ne zna se, pretpostavka te nadbubrezne žlezdi ili bilo šta to, ali nije dokazano, leče to. Sad su izmislili, preko ljudi znam, pacijenti što dolaze, neko sredstvo koje stvarno namaže, očisti, ali posle mjesec, dva, opet to, celo telo. Ja, samo pijenje, ni mazanje, ni ništa. Evo, medicina hemoroidi ne može. Jedna doktorka pričala, a kaže mi ima, kod, na neku televiziju, kaže imam čepiti, mastovi, to. Ako to ne pomaže, onda hiruški. Svaka čas. Za hemoroidi sam ispravnicu. I ne, samo se pije čaj, ne maže se ništa. E, ljudi tu ne veru, malo su skeptični, jer znao sve neke pomade, neke tako. Bubrezi? Za bubrezi, bubrezno. Svetska medicina nema lek, jer on,
oni polako propadaju, ne daju, je bubrezi ne bole. Bole, na primjer, ako se zaglavi tamo, ovom, kad, inače u principu, zato veoma je opasno, ljudi kad do kraja dojde, ali kasno, bubrezi ne. Kod jetru, jetar se postoje, regeneriše, dok bubrezi ne. Zato treba se vode računa mnogo. Stradaju ljudi zbog kamena, mnogo kamena. Medicina ih gađa sa ovu laparoskopiju to. Posle razruši, posle zapišu to. Posle se opet stvori to. Ja samo tu pisu, veto uradu. Krvna slika jeste, ako se lepo uradi to, pokazuje, zna se šta, da ima neke obolenja, na primjer, na bilirubini, primjer je tako, ili kreatini bolesti bubrega, primjer je tako, nešto nagoještava, to treba se preduzmati, tako da, u tom smislu. Treba se neko to. Ja medicinu ne kažem tad, on da ne znu i da ne to. Tu je kriva dosta farmacije, jer nemoj dovoljno leko, on zna da ovo treba, ovaj lepak, ali ga nema, on se drugi. I, ali ispašta. Šta je u ovom trenutku najopasnije po smislu su ono koronu, bit ću bezobrazan da tako kažem. Da li su zaista ljudi umirali od korona? Pa sad... Šta je korona? Korona... Njihovo, ajde, da ne ja, da se napravim neki filozof i tako. Ne, vi ja razgovaram. Jeste, korona, nek virus, kažu to jeste, ali taj virus daje dosta opasne simptome, na primjer zgrušavanje krvi, to no, a tu su, zato umiraju, zgruša krv, ne može, srce ne dobija, bubreg ne dobija i gotovo to. E sad, oni kažu, lekar iz Zvora kaže, nije od korona umre, nego od srca. Pa srce jeste, svako, čim stane srce, to je smrt, ali nije od, zbog srca, nego ili kancer, ili ovo, trombovi, tako da, primjer, tako. Lakše su, da tako kažem, umirali ljudi, govorimo o smrti kao da govorimo o ne znam čemu, mnogo laganijem. Bolesni ljudi, ljudi sa nekim bolestima su gore prolazili, da ne upotrebljavam neki drugi izraz, nego fizički jaki, zdravi ljudi. Mada znam i obrnute slučaje. Da, da, postoje, tako da. Hoću da kažem, tu je nešto, neki poremeć, ja smatram da je ovo najcrnji period od postanka čovečanstva. Celokupno, ne, u medicini samo u to, tamo posle. Ima mnogo tu greškom lekara koji umiru, ja verujem, ali nema odgovornosti. Evo, ja koliko znam, pre 10 godine neko tamo u Kraljevo, jedno 400, i to je diglo se, buk i to. Inače niko, a verim da stavamo to. Nema, a kad se sakupe na televiziji pa govore lekari to, kaže, javi se, i se javi pacijent, pita za nešto, kaže, javi se svom lekaru. Pa čekao jedan čovjek, kaže, iritabilni kolon imaju problema, kaže, ja sam 10 godina po lekari. Ja smatram, vi će mi kažete neki lekar, vi mi opet pravi. A šta će mu? Koji lekari ima? Znate li da ima lekari koji... Da ne govorim. Biću ličan. Evo, priznaću. Stres. Ja živim pod stresom i mnogo toga je prateće. Kakve su sve posledice? Stres... Živimo u vremenu koje je 21. vek. Stalno smo pod nekim stresom. Stres je okidač za mnoge bolesti. I za srčani, da ne govorimo tu, za kancer, za mnoge bolesti stres je tu. E sad treba stres amortizovati. Da, malo da ne kopaš crno sve, tako te malo praštanje, malo to, da bi si pomogao, a ne da to. A inače stres, po stresa. A sad, ovaj period, 20 godina, ova demokratija, sve je stresno. Prvo su me razrušili 40-50 godine što je stvarano, oni su sve očistili to.
Otpuštili je radnik na rade. I sad nema hleba, nema to. To je stres opasan. Napravite mi, izvinite, napravite mi nekakvu tabelu. Šta je pod jedan najopasnije za zdravlje, šta je pod dva, šta pod tri, šta pod četiri, šta pod pet. I završavamo razgovor. Najopasnije. Da li je stres najopasniji ili ne? Pa dobro. Dobro, sad sugeriram. Nisam pitao. Za svih bolesti je ishrana. Kažete mi, jedan prehrambeni proizvod iz marketinga koji nije štetan. Hleb, smrt, sokov, bilo koja, suhomesne, to, sve to. Kažete mi, jedan sa to. Nema. Prvo, ishrana. Drugo? Vazduh zagađen, dosta. Sad, tako to, zbog vozila, zbog probeve, ratovi, tako da je to. Ekologija u širem smislu. Je li tako? Jeste. Da, napadne na čistu sredu. Nauka sad šta radi. Nauka, za mene je nauka u prosperitetu nešto za bolje. A sad nauka za gore. Uništava, pušta ove sarsovi, korone, ptiće gripove, da uništi čovčanstvo. To nije nauka, to je kriminal. To je treća nauka. Četvrto? Nauka isto, znači, hoću da kažem, negativno za populaciju. Ona uništava, evo, primjera, uništili su prirodu. Evo, hibridne tekove, ošljive. 10 godina, jedan put samo, i gotov se to. Pa su zaražene po 10 puta, 15-20 puta prskaru. Jer to, zašto su dirali? One šljive, belenice, još druge, modrice, brdatine su hiljadama godina od postojenka bez prskanja išli. Sad i oni su zaraženi i oni su uništeni. Znači, uništeno je sve. Prije. Ajde, ovaj moj stres, jer tu negde na ovo to bili. Moram malo da prašati, malo da ne eksplodirati i tako dalje, malo da ne može sve... Čerka se smeje, našli ste me baš, pa ste me povodili. Ne može sve da ide po... Razumeo sam, da. I još jedno, što nas... Sad, mnoge stvari, nema, hoću da kažem, medicine, lekari su etiku obrisali, nema etika. A u svih kaže, ovo, kad gostuju na televiziju, to kad za široka auditorium priču, kaže, treba da imate poverenje u lekara. To je poverenje. Ona ima to. I etika nema više, baš ga briga, to. Ima mnogo slučaja. Verovali ili ne, razgovaramo 29 minuta i 50 sekundi. Zaokružit ćemo ovaj razgovor i ja ću vam nešto predložiti. Vi živite, vi ste iz Poganova, živite u Belešu. Tu odmah levo je onaj prečistač, vi ste desno. Ja ću vam predložiti, ovo ćemo objaviti. Ja ću napraviti kontakt sa nekim velikim televizijama, ne zato da bi vas, gospodine Asendenčev, hvalio, da bi vam pravio marketing. Ne, da pomognemo ljudima. Tačno. E, i ja ću... Nisam se ni na jednu televiziju, ja ne volim da to, nema od toga ništa. Ja namazala sam to, no i gotovo. Gde to ima? Možete prevarišti. Ja sam proučio mnogo, istini sam broj. Pručio mnogo koje je najefikasnije, je tako to? I hvala Bogu, čajevi i tinturi su najefikasnije. Ovo što maže hemoroidi. Hemoroidi vrhunske klinike ne može izleće. Slučaje vitrolata. Ja ću kad završimo razgovor da snimim onu svesku gde upisujete kad ste koju biljku ubrali. Da, to ću da snimim, ako nije poslovna tajna, snimit ću ovo. I evo šta mi je sad sinulo. Vi kažete razmišljate, evo ja razmišljam. Ja ću ovo objaviti. Moć razmišljanja je velika stvar. Kaže u našu literaturu. Misli pa kaže. Ne, naša literatura je savršenstvo.
to je stara i tako da. Kaže, veliki svetski umovi, Nikola Tesla, Einstein, još svetski, Nikola Kopernik, Milan Petrov, su razmišljenjem došli do epohalnih otkrića. I hvala Bogu, razmišljenje. Nema samo, naučim napad, i ne možeš da napraviš. A kad razmišljiš, da, jeste tu, e, čeka ovde. Da. Vaša supruga, evo da je snimimo samo. Dobar dan, poštovanje. Kako se zovete? Stanka. Ona vam je desna ruka, jel imate podršku u njoj? Nije još i lijeva. Šta je bilo? Leva. A leva ruka, a desna je vaša. Da, imate punu podršku, to sam teo da kažem. Hvala Bogu, da, da, da. Dobro, evo ruka. Sad ćemo da ugasimo kameru, pa ćemo da rešavamo da. Naše lične probleme. Mnogo vam hvala, bit ćemo na liniji i jedini cilj je da istinom dođemo do ljudi i da vam se javi ljudi i da kažu, a se ne vratio se mi u život. To je cilj ovog razgovora. Ja nisam se vrteo na ove televizije, te to, jer bolelo koleno, tri puta namazao se, vrati u redu to. I ne volim to. Ja bi, naprimjer, na televiziju otišao, ali sučeljavanje. To ću da prenesem. Da neko, ko osporava vas, da dođe preko puta. Ovo treba da napravi. To je istina. Ja ne kažem da više od lekara znam, ali ja ovo bolje napravljam. No, terapije, no! Evo ruka. Hvala vam lepo.